Izvolite. U tim vremenima, bog Posejdon je vladao morem i čudovištima koje su živjela u njegovim dubinama. Među njima je bila i Keta, ogromna zmija koja je sejala strah. Nikad se nijedan smrtnik nije usudio da je napadne. Sve dok se nije pojavila Andromeda, princeza ratnik. Andromeda, princeza ratnik. Na ostrvu Jopa živjela je princeza velike lepote. Bila je jedina kćer kralja Kefosa. Snažna i spretna kao i najhrabriji vojnici, sanjala je da se bori i da jednoga dana pođe stopama svoga oca. Oče, jesi li dobro? Jesam, dete. Samo mi je sujeta malo ranjena. Stvarno sam oduševljen, Andromeda. Odlično si upamtila moje lekcije. Odlično. Onda mogu da treniram sa ostalima i vidjet ćeš da... Zašto, draga moja? Nemoguće je. Znaš dobro da žene ne mogu da se bore. Ali ako se dokažem, ratnici će me primiti u svoje redove. Običaj se ne menjaju tako brzo. Ali ti si kralj. Možeš da ih izmeniš. Tačno. Ali ne mogu da promenim način mišljenja ljudi. To je nešto što se prihvata samo slobodnom voljom. A sad izvini, draga moja. Moram da se okupam. Leđa me strašno bole. Uprkos očevim primedbama, Andromedina odlučnost se nije smanjila. Na nesreću, njena majka, kraljica Kasiopeja, imala je druge planove. Zašto bih vam dala ruku, moje kćeri prinče Fineju? Andromeda je najčistiji i najlepši dragulj na zemlji. Znate da samo oni najbogatiji, najplemenitiji i najhrabriji mogu da se nadaju njenoj ruci. U pravu ste, veličanstvo. Znate da je moje bogatstvo prilično, moja čast bez mrlje i da u borbi niko ne može da ospori moju vrednost. Ali to nije glavno. Mogu vašoj kćeri da dam ono što je najpotrebnije. Ljubav i zaštitu. Štitit ću je celoga života i paziti kao najnežniji cvet. Da, obećavam to. Dobro. To treba mojoj dragoj Andromedi. Dođite da popričamo o njenoj budućnosti. Najnežniji cvet, pre nego što dobije moju ruku, upoznaće moj mač. Te večeri, kralj i kraljica su priredili veliki banket. Sve viđene porodice kraljevstva bile su pozvane. Dragi prijatelji, molim za pažnju. Hvala što ste došli na ovu večeru u čast princeze Andromede.
Na čiju lepotu je i nebo ljubomorno. I svaki cvet uvene kada se ona pojavi. Majko, molim te. U ovoj divnoj noći proslavit ćemo, dragi prijatelji, ujedinjenje dve zvezde. Uz blagoslov kralja udaćemo princezu Andromedu za princa Fineja. Prinče? Šta? Andromeda? Oh. To je nepravda. Atina, ako možeš da me čuješ, shvatit ćeš, ti koja štitiš ratnike i koja ih uvek vodiš. Kad bi samo mogla da brineš o meni. To i radim, Andromeda. Atina, čula si me? Stvarno mi je žao. Znam i razumem šta osjećaš. Ali treba da budeš strpljiva, devojko. Bila sam. Mnogo sam se trudila i mnogo radila. Sve što želim je da se borim i da branim moj narod. To je plemenita ambicija, ali vrlo opasna. Ne bojim se. Za sada ne. Ali tek kad se suočiš sa realnosti, znaćeš da li imaš snage i hrabrosti da ideš do kraja. Imaću i snage i hrabrosti, obećavam ti. Odlično, onda ustani, Andromeda, i postaćeš ono što želiš da budeš. Milošću Atine, Andromeda će moći da se meri sa kraljevim vojnicima. Srebrni oklop bez ogrebotine, sigurno ga više glamca nego što ga koristi. Dosta. Čovek se ne meri po oklopu koji nosi, nego po onome što ima unutra. Pokaži nam šta znaš, srebrni ratniče. Vrlo rado, veličanstvo. Za Andromedu su borbe koje su zatim sledile bile samo serija uspeha. Ja! Triumfovala je nad svojim protivnicima i lukavstvom i snagom. Kad je prišla novom protivniku, privukla je pažnju junaka Perseja, koji je nadletao kraljevstvo i vraćao se kući, pošto je ubio strašno čudovište Meduzu. Šta je to? Reklo bi se da je turnir. Red. Ti se prijavljuješ? Ne, želim da ti čestitam na pobedi. Hvala, a ti si? Zovem se Persej. Persej, stvarno to je on, Persej. Onaj koji je ubio Meduzu. A ko si ti? Nebitno. Izvini, treba da odem da uglačem oružje. Znači, oklevaš da prihvatiš izazov srebrnog ratnika, Perseju? Čini mi se da bi junak koji je ubio strašnu Meduzu bio samo zalogaj za ratnika u belom gvožđu. Da. Možda, ali samo budale se upuštaju u borbu ne poznajući protivnika. Stvari su se komplikovale za Andromedu,
a njena majka kraljica još će više pogoršati situaciju. Verujte mi, gospođice, to venčanje će biti događaj godine. Moja kćer, Andromeda, bit će nezaboravna mlada, što me ne iznenađuje, jer njena lepota prevazilazi lepotu i morskih nimfi. Andromeda lepša od Posejdonovih kćeri? Veličanstvo, kako smete da kažete tako nešto? Zamislite ako vas Bog mora slučajno čuje. Onda može da bude strašno. Šta? Jedna smrtnica lepša od nas? To je strašna uvreda. Skandalozna uvreda? Šta više, i odvratna laž. Kraljica Kasiopeja treba da plati za ovo, ali kako? Treba da bude kažnjena, ali kako? Preklinjem vas, veličanstvo, ne govorite više. Posejdon bi mogao strašno da se naljuti, da sve uništi. Tako je. Treba uništiti Jopu. Da, da! Da, odlična ideja, Naja. Idemo odmah da kažemo ocu. Persej je bio radoznao da sazna ko je srebrni ratnik. Nije očekivao ono što je video. Svih mi bogova Olimpa! Andromeda nije znala da je probola srce junaka jače nego bilo kakvim mačem. A za to vreme bogovi su se bavili ljudima. Ali oče, treba uništiti Jopu. Uvredila nas je. To je pravo poniženje, oče. Ajde, kćeri, znamo da se Kasiopeja pravi važna, ali to nije razlog da se uništi to divno ostrvo. Slažem se, ali nije bilo u redu što je rekla da ste vi stara kraba bez karaktera. Šta? Pokušala sam da vas branim, da je ućutkam, ali bilo je nemoguće. Te odvratne priče su sigurno već obišle celo ostrvo. Oče, žalim vas. Prvo vam uvrede, kćeri, a onda vas ismevaju sumnjama u vašu moć. To je mnogo, u stvari suviše. Eto, hvala moja, vreme je da malo vežbaš. Dok su se ispod mora kovali mračni planovi, u kampu za obuku Andromeda je svakog dana pokazivala svoje talente ratnika. Ko je sledeći? A zašto ne vi, prinče Fineju? U čast, Andromede, vaše buduće supruge. I ja prihvatam, srebrni ratniče. O, sigurni ste? Apsolutno siguran. Vi ste najdivnija žena koju sam ikad upoznao. Šta kažete? Molim vas da mi oprostite. Zašto? Borba je bila fair i vi ste pobedili. Ne. Iskoristio sam prednost iznenađenja. U ratu je sve dozvoljeno. A u ljubavi? Ja! I u ljubavi je sve dozvoljeno. Pokaži se, Kefose, i suoči se sa svojom sudbinom. Posejdonove kćeri, mogu li da znam čime sam vas uvredio? Ti nisi ništa uradio. Ona je! Ja? A šta sam to uradila? Uvredila si nas i sada će Jopa da plati za tu uvredu. Ah!
Treba spasiti naše ostrvo. Nudim nagradu onome ko bude imao dovoljno hrabrosti da se suoči sa tim čudovištem. Fineju, hoćete li da se borite? Veličanstvo, zašto rizikovati život najboljih vojnika? Ako se hvali da je najhrabriji, neka srebrni ratnik dobije čas da pobedi čudovište. Ako sme... Princ Fine je u pravu. Neka se on bori. Pošaljite srebrnog ratnika, veličanstvo. Čekajte, ne! Ostavi Perseju, to je moja stvar. Prihvatam, veličanstvo. Branit ću ostrvo, čak i ako treba život da dam. Ništa te ne obavezuje na to. Treba samo da otkriješ ko si Andromeda i nećeš morati da se boriš. Ne, suviše dugo čekam ovo. To je prilika da pokažem celom svetu koliko vredim. Ne znam da li ću da pobedim Ketu, ali ću bar da dokažem da sam hrabra. Ako nikom drugom, onda meni. Hoćeš sve počasti da zadržiš za sebe, a? Gde je? Krljušte su još uviše tvrde za čelik. Naše oružje ne može da ih probije. Naše možda ne može, ali njeno sigurno može. Čudovište je mrtvo. Spaseni smo. Neverovatno. I to je morsko čudovište. Smešno. Kakva jadna nekompetencija. Nije bilo ni za šta, još je bilo i ružno. Pa, dobro. Možda sledeći put. Bravo! Živeo srebrni ratnik! Srebrni ratniče, tvoja hrabrost. Nema premca u borbi. Traži šta hoćeš. Unapred pristajem. Sve što hoću je da služim u vašoj vojsci, veličanstvo, i da se venčam s kim ja hoću. Naravno, ništa lakše, ali ne razumem tvoj zahtev. To si ti, Andromeda. Nemoguće. Kakav loš ukus. Bila žena, nemoguće. Tišina. Nisi me poslušala, Andromeda. I zato sam ti beskrajno zahvalan. Danas sam naučio da sudimo vrednosti ratnika ne po njegovom oklopu, nego po onome što nosi u njemu. Hvala, oče. Onda biram Perseja za muža. Ma ne, nemoguće. Verena je za mene. U tom slučaju, prinče Fineju, možete, ako hoćete, da se borite sa ovim mladićem za ruku moje kćeri. To će biti fantastično venčanje, ma što pričam, najfantastičnije venčanje koje smo ikada videli pod nebom. Majko! Da bi ih nagradili za njihovo junaštvo i čestitost, bogovi su ukazali čast Andromedi i Perseju. Postarali su se da se njihova imena nikad ne zaborave. Zbog toga danas, kad pogledate u nebo, možete da vidite konstelacije Perseja i Andromeda koje svetlucaju u noći.